mi imamo nastavku emisije, predstavljamo naše naredne goste, oni nam stižu iz Vladimirovca, a u pitanju su karatisti karate kluba Budućnost. Pa da ih predstavimo, dakle, Vuk Čekiliš sa nama, dobro jutro Vuče. Tu si, prisutan si, dobro. Ina Bodrožić, Ina, dobro jutro, dobrodošla. I Vuk Spasović, Vuče, dobro jutro tebi, dobrodošli. Pa kako ste vi meni? Dobro, odlično. Završila se škola, je li tako? Pa da. Vas dvoje ste završili treći razred, ti si Vuče završio peti razred. Bio težak taj peti razred? Pa, bio je težak. Onako malo drugačiji nego kod učiteljice. A si to sve savladao kako treba, je li tako? Dobro. Treći razred, još jedna godina kod učiteljice. Da. E sad imate dovoljno vremena da se odmorite do septembra, tako? Bravo. E sad, mi smo pričali već o tome, vi ste najavili da ćete da budete deo srpske reprezentacije na Balkanskim igrama koje su održane u Istanbulu i bili ste tamo. I kako ste mi rekli, bilo vam je lepo u Istanbulu, dali ste sve od sebe, sjajno ste prošli, je li tako? Ko će da krene da mi priča kako je bilo u Istanbulu? Hoćemo Ini da pustimo, pošto nam je devojčica. Može. Kaži nam kako je bilo u Istanbulu. To je bilo početkom juna, je li tako? Da. Početkom juna i stvarno nam je bilo lepo. Ovo balkansko prvenstvo je jedno iskustvo više za nas. Nema veze što smo izgubili ili pobedili, nije bitno. Bitno je da svaki meč donosi neko novo iskustvo i iz grešaka se uči. Bravo. I jeste tako bilo. Ali ono što je najvažnije jeste da ste vi imali priliku da se i upoznate sa vašim vršnjacima iz drugih zemalja. Možete da mi kažete iz kojih zemalja su sve bili učesnici na ovom balkanskom takmičenju? Cijelog Balkana, svi. Ja mislim da je bilo 12 zemalja, nisam sigurna. Dobro. Je li vama sve u svemu bilo lepo? Da. Jeste baš lepo. Je li vam se Istanbul kao grad dopao? Da. Imali ste priliku to malo da vidite? Imali smo. To je sad prvi put da idete u Tursku? Pa jeste. Da, meni jeste. Dobro. Aj sad svako od vas da mi kaže, ajde Vuče da krenemo od tebe. Dva Vuka imamo. Vuče da krenemo od tebe. Hoćeš ti da nam kažeš šta si ti radio na ovom balkanskom prvenstvu, s kim si se takmičio, šta si zapamtio, ti nam ispričaš i kako je tebi bilo? Nosiš lepe iskustva? Ja nosim lepe iskustva. Meni je stvarno bilo odlično. Tamo lepo sam se proveo. Lepo sam se igrao sa drugarima. Protivnik mi je bio Hrvat. Nije bitno da li smo pobedili ili izgubili, bitno da smo se lepo proveli tamo. To je sve bilo u borbama, je li tako? Niste bili u katama, niste takmičili, nego u borbama. Ina, ko je tebi bio? Meni je bila protivnica Turkinja. Jao, domaća. Jel su navijali za nju baš? Pa, ja nisam čula ništa. Ti si se fokusirala na ono što radiš. Kakve ti iskustva nosiš iz Istanbula? Pa, iskustvo bilo mi je baš lepo i, znači... Ti si dala sve od sebe, možemo tako da kažem. Da, nije bitno da sam pobedila i onako sam iz grešaka naučila mnogo i... I sada ćeš to kad dođe neko sledeće takmičenje, ti ćeš znati gde si pogrešila, pa onda više to nećeš raditi, ili tako? Da. Vuče, a ti kako je tebi bilo? Mene baš lepo bilo, Istanbul lep kao grad. I jako mi se svidilo kad sam bio tamo i na takmičenju u prvi meč sam radio protiv jednog dečka Crnogorca, baš je dobar bio. Bio je u finalu i baš je dobar bio. I onda sam išao na repasaž protiv Hrvata i izgubio sam, nisam imao sreće. Pa dobro, malo nam je falilo i sportske sreće, ili tako? Ali bitno da ste vi bili deo srpske reprezentacije i ove trenerke koje nosite lepo vam na grudima, piše Srbije, ili tako? Pa. Dobro. Jeste vi upoznali tamo neke drugare, eto iz Crne Gore, iz Turske, iz Hrvatske? Jesu. Sad ste promenili onako brojeve telefona ili naloge ili šta već imate, ili ima i toga? Ima. I koliko ste dana bili u Istanbulu? 3 dana smo bili i baš nam je bilo lepo. Bili smo na takmičenju, ako nismo mi radili, sedeli smo na tribinama i podržavali smo i navijali za naše takmičenje. A Vuče, možete meni da kažeš u kojim kategorijama ste se vi takmičili? Su to mlađi pioniri, stariji pioniri ili znaš što da mi kažeš? Pa ja mislim da su mlađi. U kategoriji mlađih pionira ste se svo troje takmičili? Jesam. Dobro. Koliko je vas iz Srbije bilo, znate? Puno. A bilo nas je dosta. I bilo je oni koji su bili stariji od vas, je li tako? Da. Dobro. Lovo, vama prvi put da se takmičite kao deo reprezentacije Srbije? Meni je prvi. Isto. Tebi i na... A tebi je? Meni je ovo treći put. Bio sam jednom u Beogradu, jednom u Crnogori i sad u Istanbulu.
Što znači da ste vi onako lepo krenuli s obzirom da ste veoma mladi, da eto već zastupate i da se takmičite za svoju zemlju. A kažete mi, je li to poseban osjećaj kad se takmičiš sa zemlju, pa kad vidiš svoju zastavu, pa kad je to, kad znaš ono, ok, predstavljaš svoj klub i svoje mesto, ali pa predstavljaš i svoju zemlju, malo drugačije, je li tako? Jeste. Vama to bilo onako posebno lepo? Jeste, prelepo je bilo osjećaj. I navijali smo za Srbiju. Bravo, onako baš ste vikali, ali tako? Da. Zato smo vas pustili da vam se malo glas odmori, da možete lepo da dođete da pričate. E sad, kako ste mi svo troje rekli, jako ste završili školsku godinu, osnovci su završili u petak školsku godinu, vi dalje nastavljate da trenirate, ali tako? Da. Da li to znači da sad imate još neka takmičenja ili prosto treba da ostanete u kondiciji? Možda imam još neka, nisam siguran, ali... Najavčan, uvijek treneri kad imam. Ali opet trebamo ostati u kondici. Aha, dobro. Kaži. I imamo još takmičenje koje nas čeka za ovaj raspust. Evo, ne znam za druge, ali ja idem u Poreč 20. nekog, nije bitno. Ovog sad juna meseca? Da, i to je svjetski kup. Aha, dobro. I tamo isto ne idemo da predstavimo klub, nego našu zemlju. Bravo. I to imat ćemo i treninge 3 dana sa nekim poznatijim u karateu trenerima i... Bravo. A recite mi, ko je sa vama sve bio ili bila i bio i vaš trener sa vama u Istanbulu? Pa bila da gleda. Nije bila kao trener, ali bila da gleda. Dobro, i da navije i da brine o vama, je li tako? Da. Dobro, da li onda to znači Ina da ona putuje sa tobom? Ajde samo kažemo kako vam se zove trener. Marijana Spasojević. Je li Marijana ide s tobom i u Poreč? Ne znam. Dobro, to će ona izdati. Ja mislim da idemo samo sa trenerima iz reprezentacije. Aha, dobro. E vama to, s obzirom da kao što sam rekla, veoma ste mladi, vi ste tek završili 3. razred, vi ste tek završio 5. razred, vi ste već deo naše reprezentacije, što znači da za vas tek se očekuje da ostvarite neke velike rezultate kad još malo porastete. Da. Znači ponosni ste onako na sebe. Da. Jesu i ljudi u Vladimirovcu ponosni na vas? Yes. Yes. Onako kažu svaka vam čast, ili tako? I trener. I trener. I treba tako da bude. Bravo. Nego recite mi meni, s obzirom da se završila škola, šta ćete vi da radite sada? Osim što ćete da trenirate svako večer, šta ćete da radite? Pa da zovemo jedne druge, da se igramo napolje, da se igramo svakakve igara. Žmurke, jurke. Pa sada kako smo napunili bazene, pošto je... Već kreće onako leto, pa možemo i da se kupamo u bazenima. I onda idete jednih u drugih, ili tako? Da, idemo i na more, idemo svugde. Dobro, ali za sada treninzi još uvek, ili tako? Da. Dobro. Onda da mi vama čestitamo na svim sjajnim rezultatima koje ste vi ostvarili tokom ove sezone, da se vi lepo odmorite tokom ovog raspusta, da se lepo izigrate, Vuče, kao što si rekao i kao što ste svi rekli, onako ćete lepo uživati. Pa svakako će biti prilike da se mi družimo sa vama, da nam dođete ponovo. Naravno. Da nam budete gosti. I hoćemo da pozovemo sve one koji nas gledaju iz Vladimirovca da dođu, da vam se pridruže. Kad mogu da dođu na vaše treninge, da vide kako to izgleda i gde vam se održavaju treninzi? Ko će da mi kaže? Pa, treninzi nam se u Vladimirovcu održavaju, to već znamo. I nisam siguran kada ćete doći. Pa kada su vaše uveče treninzi? U koliko sati počinju? Pa, u 8 počinju, u 9 se završavaju. Znači, ko je za interes može dođe oko 7:30? Gde? U školi, ne li tako? U školi, da. U školi na koloniji. U školi? A što je to u školi na koloniji? Gde je ta škola? Pa na koloniji, tamo jedan deo Vladimirovca. Aha, dobro. To je znači oni koji u Vladimirovcu, oni to znaju, je li tako? Da, nije ona škola što je u centru, nego ono što je na koloniji. Da. Dobro. Znači, stanemo, pitamo, objasnit će nam ljudi koji žive u Vladimirovcu, je li tako? Da. Bravo. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme, što ste došli danas u Pančevo. Ja vam još jedan put čestitam na sjajnim rezultatima koje ste ostvarili, što ste to već kao mladi u sastavu reprezentacije Srbije u karatu. Bravo još jedan put za sve vas. Hvala.